Ljudi moji, evo mene i Impeta u našem novom Minecraft svijetu. Tako je, braćo moje, dobrodošli vi svi nama u novi video. Odmah na samom početku, jedan like ostavite na ovom videu, lupite subscribe, upalite zvonce. A Impe, kakav je ovo svijet, konjino? Kakav je ovo svijet? Što kakav je ovo? Pa naš svijet konjino jedna. Pa znam ja da je naš budalo jedna, već da objasnim. Oh. Do duši vidjeli ste kod Impeta video, ljudi moji, Minecraft Vanilla, nova sezona, ovo ono, znači lajvujemo svaki dan na trovu, ja u 6 sati, Impe u 4, Krško u 8, tako da ludlo, mozga, Jelena, šta rozga, jel tako, tako, šta radiš to? Pričaš glupost, Šone, nemoj da jedeš govna. Ja, dobro, dobro, pričam gluposti. Uglavnom, šta ćemo mi danas da radimo? Danas ćemo da pokažemo ljudima naš novi svijet koji je jako, jako zanimljiv. Tako je, znači braćo, Impe je izbacio bukvalno, kad si izbacio ti Minecraft Vanilla prije 2 dana, ali od tad ljudi je se promijenilo sve i svašta, vjerujte vi mene, odakle da mi krenemo majmune? Pa evo, kad smo već kod mene, hajmo kod tebe. Aha, aha, ajmo kod mene, ovamo je dobro ljudi. Pa šta je sad budalo jedno? Čovjek samo će da pliva. Pa šta ću ja Impe naviku? Samo će da pliva. A? Rekao, naučio plivati jučer i samo hoćeš da plivaš. Pa dobro, nije bitno kad sam ja naučio da plivam, ja volim plivanje. Ljudi moji, odavde već možete da vidite nešto prebrutano. Na ovo sam potrošio, ne pitajte koliko vremena. Evo Impe mi je sjedo, koliko sam potrošio vremena? Jes, potrošio sigurno jedno 20 minuta. Uj, da Bog, da se usoro za 20 minuta. Ljudi, potrošio sam bratu, znači 3-4 sata, zato što nisam imao nijedan od ih vam blokova. Gdješ ti, konju, halo? Da spavam, budalo. A, pametno, pametno. Inače, imamo, znači, samo jedan data peka, tu je da može samo jedna osoba da legni da spava i da prespava, logično, znači sad ćete vidjeti, sad je noć, ajde prespavaj. Evo ajde. Spavam, spavam. Pa šta je sad ovo Impe, ne znam data, aha evo ga, hoće, evo ga, ljudi, halo, evo ga, dan. Da, nisam mogao da zaspim, nije mi spavalo. Slušaj sad ovako, slušajte me i vi. Znači, ovdje je moj chest room. Ovo je chest room, ja Šone, ja lično pravio. A, od 1 do 10 dole u komentarima. E, čista dvojka, ha? Šta dvojka, marš govno jedno. A nisi stavio ovdje, ajte me, zato dvojka. Imam jedno, pa dobro, polako stavit ću, znači to mi je mrsko rasporediti, ali ću rasporediti kad tad. Ljudi, imam jedno pitanje za sve vas, a to je da mi dole u komentarima, nije pitanje, bolje rečeno, ja vama želim da postavim pitanje, a to je šta još da pravim na ovom ostrvu. Znači, imamo tu dole, vidjeli ste ovaj chest room, onda imam tu ovu prodavnicu koja još uvijek nije otvorena, tu ću da prodajem tipa blokove neke, šta ja znam, hoćeš 5 stekova drveta, fino dođeš, ostaviš mi 2 dajmonda i uzmiješ. Šta je? Malo je da te ubijem. Pa ja, možda te ubijem ja sad. Što? Pa jesi ti vidio da je ovaj creeper bio ovdje, majmune, sad sam ga htio pokazat ljudi. Pa mogo ti je konjino sve ovdje da pukne. Pa nije mogo, balan, ovdje već 3 dana stoji ovdje u ovom chestu. Čuti, zahvali mi se. Ja ljudi moji, ja ne mogu vjerovati. Znači, shop je brutalan, šta što ti to dava shop? Shop, pa bit će tu, sad kažem, bloko, bit će ti, pa hoćeš 5 stekova drveta, mrsko, ti ću isjeć, znači dođeš ovdje, ostaviš 2 dijamanta i uzmiješ, razumiješ, i tu ti je tu. Onda hoćeš stone briko, e, ovo je greška, ruši ovo. Aha, dobro. Ruši ovo je greška, znači, čekaj, polako jakam lopaca, ljudi, i da vam pokažem usput ovo, gdje ti to napravim, pe. Znači, pasite ovo, imamo ovdje armor, protection 4, unbreaking 3, thorns 2 i mending, onda imam ovi pantalonce, protection 3, unbreaking 3 i mending, e sad moram da napravim kapicu i moram patkice bolje da napravim, tako da sve u svemu dobro je. Ajmo sad Impe kuću da pokažemo ljudima, mada vi ste ovo manje više vidjeli, kuća je dobra, znači ovako izgleda s polja, pogledajte ovo, a šta kažeš ti Impe, koji je tvoj komentar? Pa nema šta brutalna je, nego ljudi, ajde ovako, svi znate za prošlu vanilu, znate 100%. Tako je. Ajme recite, da li vam se više sviđa prošla vanila ili sad ova, pošto ovdje je nekako, dosta drugačije, imamo tu dosta vode, ostava ovo ono. Jest, bukvalno smo odlučili, znači odlučili smo da Impe, Krško, ja, Straja i Gaja izaberemo po jedno ostrvo i da preživljajmo. Ovo je sasvim slučajno ovako bilo, znači ništa sad nismo mi mijenjali naša ostrva, da kažete, bukvalno, kad sam tek došao na ovom ostrvu, isto je ovako izgledalo, sam nije bilo ničem, razumiješ? Mogu ste vidjeti na live-ovima. A? Koji su, mogli su vidjeti na live-ovima koji su svaki dan 6 sati, pa tako... Pa tu, brate moj, pa upravo tu. E, čekaj sad, znači što se kuće tiče, mala je kuća, ali dobra je, razumiješ? Moram tu još malo da sredim tih nekih stvari, onda, ajmo gore, joj, ovo mi smeta, ali ne znam, srušio. Joj, e, slučajno. Jesi to srušio?
slučajno stavio Impe, sam. Pa ti meni samo štetiš, štetočno je jedna. Aj, nema veze. Ovdje vidimo drugi sprat, dobro je, na njemu nema baš ničeg, ali to ti je što ti je. E, Impe, dođi vam, halo. Ne znam, je znao za ovo, ja sam napravio da mogu iskakat. Ajde. Dobar, dobar, svaka čast. E, bravo, svaka čast, idemo dalje. Onda, ljudi moji, imamo ovdje, šta Impe? Šta je ovo? Kristali. Ma, dobro kristali budao, šta je ovo ovdje? A, enchantment room, mislim, pa, reku, dobro, room nije soba, nego enchantment džungla. Pa tako je, džungla, znači nekako, kao, ajde kažemo šta ja znam, vrate, bukvalno je nadkriveno ovdje, vidite i same lijepo izgleda, gledajte ovu partikalci kako igu, znači Šone, brat, se potrudi u 16. Pokisnut će te ova knjiga ovdje, blagajme. A? Pokisnut će te ova knjiga, vidiš kapa. Ma neće pokisnut, konjino jedna, neće ovo, ti sam partikalci budalo, ajmo dalje, ajmo dalje, ovdje šta je ovo MP? A ovo breko neki ulaz u nether izgleda. Ljudi, pogledajte ovo, pa logično, pa bravo majmune, evo ti banana, skonto si. Uglavnom, i oko ovog sam se potrudio dosta, inače kad sam ovo upravio na live-u, svi su me hejtovali da ovo neće ni našta lično. Međutim, kad je Šone brat završio, e onda je bila sasvim druga priča. I realno, ovo mi je jedna od ljepših građevina ovdje, pored ove. Znači, pogledajte svetionika, danas sam pobudalio dok sam ovo napravio, ljudi moji. Ajde vam Impe, halo! Evo idem. Pa gdje sad, šta ti sad slušaj? Neke nisu lijepe, ali pokazat ću kasnije. Šta nisu lijepe, nemoj da te boksera udari, ja budali. E, gledajte vjetrenjače, čuvene vjetrenjače. Halo, čitav dan govorim vjetrenjača, svetionik Šone budaletino. Znači, pravi se slično ko vjetrenjača, pa zbog toga sam rekao sem ovo gore vrha. Odi vam, dođi vam Impe, dođi vam. Evo idem. Što se tiče unutrašnjosti, ništa nije urađeno, osim ovih ovdje stepenica. Ajde gorpence. Evo, ovo mi se sviđa. Koji? Evo mi se sviđa, vidiš kako se nekako sa slebovima pa, ovo... Pa normalno, ajde vam, dođi vam. Ima sad i merdevine, sad ću biti merdevine, brat. Znači, aj, ljudi, ovdje oko prozora ovo će ja bolje malo da napravim. Šta je sad? Fali ti ovdje. Šta mi fali sad? Možda vidiš. Šta fali? Evo ovdje ti fali dva sprusova. Evo ovako, vidi. Koja dva sprusa? Evo. O, ljudi, jel mogu će? Eto ga. A, može, može, e, fala ti lijepo. Ne fali, do duše fali, falilo je, izvin. Izvin, vrat, eto, super, u redu, ajmo dalje. Znači, ljudi moji, ovako izgleda prvi sprat ovog svetionika. Dobar je, lijep je, ali nema ničega. Ajde, Impe, šta radiš dole? Ništa, dodo još. Jo, šta ja dodo još, gdje dodo još? Ba, sad ja ljudi budali, pa evo, ovo nema niče. Onda ne fali ni gore budalo, joj, ti smaraš. Pa ja ne mogu vjerovati, ja ne znam šta ti ovo radiš, burazor, ovo je ovako trebalo da izgleda, ja sam dobro napravio, sad ti iz mene ovo sve upropaštavaš. Nisam, ja ne mogu da vjerujem, ovo je ljudi... Eto ga. E, dobro, ajde sad gore, pence gore, nemoj da si više šta rušio, da si neto... Neću. Ajde gore! Evo idem, E, onda idemo ovamo, uzmerdevne, dođi vamo. E, u nas dalje, znači ovo je drugi isprat svetionika, tačni treći. Uvijela mi se sviđa, ne ništa, no ne, dobro. Pa nema ništa ni na njemu, idemo dalje, pa ste ovo... Ova je još bolji. Ova je još bolji, na njemu tek nema ništa, međutim, gore imamo, znači, logično lampu, imamo tu nekao staklo, ali šta je fazon, zašto sad ne sija? Zato što sam ja napravio onaj kao, kako se zove, onaj kao senzor. Tako je, senzor, brate moj, koji bukvalno, znači kad padne noć, ovdje se ova lampa upali i sija, da, da. E, vidi onda ovo. Imamo ovdje, jel valja ovo Impe, a? Vidi što mu drže ovi. Ja volam, gledaj ti ovo, a? Šta misliš o ovom, brat? Dobar. Jel to ti gađu ili nas se neko gađu? Da te pogodim sada. Mene si htio da pogodiš, nemoj Impe. Nemoj Impe. A, ovdje životinja neka. Aha, dobro, ljudi, pogledajte nam tamo, znači, mob farm, nije u, pa ja, mob farma, ne. Gle. Jel Impe, jel se može ovo nazvat mob farmom, što ne može? A, život, štala konju da, štala. Pa dobro, štala, dobro, nije štala, alajte, ne vezi, znači, uglavnom tamo nam sve životinje, imamo i krave, i ovce, ovo šareno su ovce, zašto su ovce šarene, Impe, ajde da te pitam. Ovce su šarene zato što sam ih ja ofarbu. E, tako je, znači budale je sve ovce ofarbala. E, gledajte njemu armora. Znači, ljudina, šta imaš na patkicama sve? Imam Feather Falling, Depth Strider 3, Feather Falling 3, Unbreaking 3, Mending. Eto, čuli ste ljudi moji, sve kratko i jasno. E, ajmo dalje, znači vamo isto vidimo neke građevne, međutim, ovamo su Krskovi najbolji prijatelji iz Real Life-a, Straja i Gaja, inače i Gaja vrat streamuje, ali pogledajte ovo, šta je bajmune sad? Ponesam dva dijamanta, idemo da odradimo neki. E, halo, neću dva, ponijeću tri, slušaj me ovako, znači, halo, sad ću ponijeti tri dijamanta i to su tačno u ovom čestu, tako je, vrate moj, inače, ova, čekaj, znaš čiji su ovo dijamanti? Od Gaji, slušaj, ali ja sam njemu rekao i znaš šta mi je on odgovorio na to?
da igraš, sam ja uzao... znam. E, pa da bio si, uglavnom, moj, rekao mi je čovjek da iskoristim gore za igre. Kakve sad igre, šta je sad ovo? E, pa, vidite gore neko ostrvo, znači leti ostrvo u 16 burazeru, inače nije gotovo, ima još posla, ali gore se nalazi kao neka vrsta kazina. Znači neke mini igre. E, sad, ovdje ima popravlo lift, međutim, lift im je se nešto pokvario. Slušaj, lift je pokvaren i mi moramo ko majmuni uz Dijane. Evo ja krenu. Dobro, pas, ti si naviku, razumiješ, ti si naviku sam od sebe, ali... Impe. Šta je? Impe, ne mogu popiti kako treba bura. Kako? Evo ga. Uj, nije. Pazat je, pogneš da... Evo ga, penjim se. Inače, ljudi, pao sam od ozgo par puta, poginulo se, ako se pitate koliko imam smrti, imam 5, Impe ima samo jednu smrt, tako da dobro je, nije loše, bogam nije loše. Ajde, hoćemo se popiti, šta je? Pak, a? Evo, kako je moglo, rekao, dobro je, evo penjemo se još malo. Normalno je dobro, budaletino jedna, ajde gore, ajde gore. Evo ga, ja se popio. Sašti popio. Dobro, šuti. Dobro, popio se i ja, evo nas, znači ljudi moji ovako. Vidi. Šta je sad? Gledaj pantalona. Joj, gledajte pantalona što je brat napravio, znači ovo im je kao ta neka reklama, ne znam, nijakav, razumijete. A logo, pa dalo. Logo, pa dobro, reklama, logo, nebitno, znači zašto zlatni pantalone, ja pojma nemam, ne imaju veze s vezom. Uglavnom, ovdje gore je jedna ova prva mini igra, kako ona funkcionše? Pa, baciš dijamante. Dobro. Bilo šta god, ovdje možeš bilo šta ubaciti. Dobro. I sad, tipa ova ti mašina. Imaš 50% šanse da dobiješ ako to ubaciš. I logično, ako ubaciš nešto dobiješ duplo više. E, dobro, ako logično, ovdje ubaciš, dobiješ nešto još više. Tri puta više. Ja, tri put. A ovamo četiri puta više. Ja. Tako je, uglavnom, iskreno nije mi ova nešto igra toliko zanimljiva koliko je ova dole. Inače, ovo je najnovija igra, evo ovog konja što je napravio, znači svaka čast, čestitam ljudino. Yes. E sad, znači, šta je ovo, Impe? Ovo je bukvalno šta slot, jel tako, tako je? Yes, moraju iste boje da budu, tri iste znači, boje. Moraju, evo ovdje piše, kaže, tri spojene zeleni ili žute boje, znači dobitak 7 dmd, ako uložite jedan, razumiješ? Ako dobijete tri spojene plave boje, to jeste 3 dajmonda, to je jackpot i dobitak je 12 dajmonda, što nema opet veze s vezom, čuji jackpot 12 dajmonda, halo. Trebalo bi da bude bar 30. Pa bar 20-30, je tako bilo u redu. A kako se ovo igra? E pa tako što se ubaci jedan DMD ovdje. I ovdje, ma nije tu, konjo, izvadi ga. Aj, dobro, izvadi, šuti. Baci ovdje na karpet, budalo, na karpet baciš. Aha, ovdje, aha, izvini, moja greška. I evo ga, ljudi, pogledajte ovdje. Okreće se i... Aj ti Impe. Idemo. Znam se kad bi dobili 7 dajmonda, to je bila pobjeda. Još sa njegovim dajmondima, ljudi. Ajde. Hajmo. Daj nešto dobro. Daj. Aj gold. Neće, ovaj drugi je stao, da što je ovaj usredi. Ajmo, puštaj mene. Šuti, daj nešto dobro. Ajmo, sad dobijam, sad ili nikad. Ej, jebi ga. Ne ide ovo što ne izgleda. Ne ide ovo, ne. Ja bi sad išao po još onih 10 dajmonda što imam i sve bi odigrao, et. Navuče me budala. Imajim pe ideju. Imaš li kako ideju? Otvori ovo dobro, otvori. Nemoj ovo dara. Vidi dajmonda šta ima Impe. Šuti, gledaj sad. Nemoj budala, nemoj ba. Šuti, gledaj sad kad Impe igra, Impe i dobija. Ajde, ako dobijemo šta šutimo još. Ako dobijemo šutimo, evo, nismo. On neće vidjeti ovaj video, nismo dobili, ajde dalje. Dalje, da vidimo. Evo tebi dva. Daj. Gdje su? Evo ga, joo. Nije, zadlak. Evo mene, gledaj sad mene. Šta sam dobio, nisam ništa dobio. A nisam. Oj, blizu Impe. Čekaj. Što ne? Op, šta je? Ja bih rekao da si ti dobio, pogledaj dole u dropper, ima 7 komada. Mo nemam ništa u inventoriju, brate. Imaš ti šta? Oj, evo ga Impe. To je to. Moguće ovo. 7 dijamanata. E, hvala mu, doviđenja. Ljudi moji, šalima se vraćam ovu, što smo realno ono razumije da nemlje postoje. Ha? Evo ovdje, ne ovdje budalo, znači ovdje ubaciš sve. Ma ne veze, ubaci sve i to je to. Ajmo mi gore. Uglavnom, ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Iskreno se nadam da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe. Dođite obavezno na Trovo da nas gledate, da gledate ovaj serijal. I to je to koliko želite još videa, nema nikakvih problema. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Bye.